Noćna ruža Crne Gore, ja pretpostavljam, ne znam, nikad nisam pričao sa autorom, da je to jedan cvet koji je iznikao u jednoj tmini vremena kroz koji smo svi prošli. To je najgore vreme u kome smo živeli i delili sudbinu, ali istovremeno vreme u kome se ili moralo stvarati, ili odustajati, ili umirati. Vole tih godina stvarati. Stvarati je najveća i najuzvišenija dužnost za nekog ko se bavi umetnošću. A stvarati ovde, na ovoj grudi i u ovim okolnostima, koje pretpostavljam izazov. Za nekog ko dolazi iz druge geografije, verovatno drugčiji, ali znate, kada vidite i kada slutite ovaj krš u daljini, kada čujete, ne znam, tu reku koja tu protiče, ili kad vidite, ili kad osjetite ovaj vazduh koji nas od svega štiti, vi vidite da je to starije od svakake prolaznosti i od svega što nam je u ovom životu dosuđeno. Znate, baviti se temom kojom se vole baviti, biti u svom delu rodoljubljiv, a ne biti nacionalista, ne biti isključiv, to je nešto što daje povoda da se razmišlja o kulturi i o muzici sa kojom mi želimo da idemo prema onome što političari nazivaju 21. vek. Boletova muzika je melodična i melanholična. U njoj se osjeća nešto iza i sluti se nešto ispred. Ona je i elegična, i vesela, ona je i sapeta, ona je i razigrana, ali zapravo to je ta Crna Gora koju mi iz daljine verovatno na neki način slutimo, a ne znamo. I u tom kontekstu, i tako, ja i čujem muziku Boleta Boškovića. U njoj čujem tradiciju i zvuk ove grude, ali čujem i ono čega ne treba se stidimo, a to je čujem zvuk Mediterana, praktično čujem zvuk sveta. Uspeh Boleta Boškovića sa ovih 5 pesama koje sam ja imao prilike da čujem na kaseti, opet da kažem jedan simbol, 5 pesama, 5 ruža, Nemci bi kazali Rosenkreuz, to je vrhunac, 5 ruža je vrhunac i najbolja osnova za stvaranje umetničkog dela u teoriji, u simbolizmu. Ali, ja u tome čujem i vidim jedan domet kome svi treba se divimo. Iza Boleta Boškovića niko ne stoji. Ne stoji, njegov diskografski uspeh je presedan u našim okolnostima. Iza njega ne stoji ni jedna institucija, iza njega ne stoji država. A užasne i velike pare se troše za razne obrovce u našoj kulturi, sami znamo.